Prije početka videa imate link u opisu, zadnjeg klipa što sam izbacio, želio bi jako da ga podržite, da lajkujete, da bacite naravno subscribe na kanal, podijelite taj malo zadnji video jer bukvalno meni je smiješan i mnogo drugih ljudima više sam pokazao, tako da otiste tamo, bacite subscribe, lajkujte video i pogledajte taj video do kraja da znate šta mislim. Aj sad, čao, pogledaj video! Ok, znam da sam obećao da ću izbaciti danas klip gdje sam 24 sata prosjak, ali nažalost klip nisam snimio zbog određenih razloga. Jeste što je bukvalno napolju plus 40 i nešto stepeni, ne mogu da snimam jer je bukvalno prevruće. Prevruće vani, ne možeš da hodaš, ne možeš u kući da budeš, ne možeš niđe. Zašto je snijat trenutno vas? Niđe veze u skrijeđi s temi. Sada htio da kažem, jeste da ne mogu da snimam taj klip vani, ne mogu da snimam ništa vani bukvalno pošto je prevruće. Sad, eto, je malo zahladilo, nema sunca, nema vjetra, nema sunca, ali i dalje je vruće. Tako da, taj klip, prvo ću ga izbaciti možda u ponedjeljak, pošto u ponedjeljak najavljuju do 23-24 stepena. I nadam se da ću moći sada da snimim taj video, da ga objavim isti dan. Ako mognem, jel treba ga izetovat, treba sve. Tako da, nadam se da ću moći da ga snimim u ponedjeljak. Ako ga ne snimim u ponedjeljak, onda ću ga probati snimiti, jebi ga. Iako je napolje plus 40, moću dvojit neki sat, dva, da snimim taj video. Tako da, očekujte taj video, znači neću da vas izradim, obećao sam vam taj video da ću snimiti i snimit ću taj video. Tako da, eto, ovaj video je samo da ispoštujem, da izbacujem svaki drugi dan video. Bio sam izbacio dva videa u dva dana, zato što nisam objavio, kad sam bio rekao petak ili subotu, sam bio rekao da će izlaz svaki drugi dan video, tako da nisam izbacio preko sutra odmah video, zato sam izbacio dva klipa u dva dana, tako da jučer nije bio video, danas će izaći, bukvalno evo, sad je 10 do 7, izbacit ću ga odmah, pošto nemam puno editovanja oko ovog klipa, samo pričam u kameru, nešto kerendam. Tako da, hvala vam puno što ste podržali zadnji video, jer bukvalno je trebalo snimit, trebalo ga izetovat. Mislim, nije to toliko bilo puno teško snimit, ali opet ono, ne znaš kako će lik da reaguje, hoće li zovem policiju, hoće li neki komšije izaš zato što se on dere, da oni zovnu možda policiju, znači rizikovao sam puno, ali eto, snimio sam vam video. Nadam se da ste ga odgledali do kraja, ako niste imat ćete link dole u opisu, naravno pogledajte taj video. Tako da, uskoro ću izbaciti taj video gdje sam prosjao 24 sata. Nadam se da će biti pošteni ljudi, da ljudi koji želi da pomognu. Naravno ja ću te pare opet da vratim ljudima, objasnit ću da snimamo video, nikakve pare neću sadržati za sebe. Tako da, ako želite da snimim video gdje grebemo 100 grebalica, onda napisati dole u komentarima da ima da li ćemo napraviti neki profit. Uzet ćemo, ne znam, 100 grebalica, one po marku, tako da 100 maraka, to je 50 eura, tako da 50 eura ću uložiti u video, bukvalno gdje ću zaraditi 0 eura od videa, tako da bi mi jako značilo da barem lajkujete taj video kad izbacim, da se subscribeujete na kanal, da napišite kako mi je nova boja kose, da li vam se sviđa, da li ne, to obavezno dolu u komentarima, ukucajte. Biće još klipova sa Amirom i da, eto, to je sve što sam htio da kažem, tako da očekujte taj klip ponedjeljak, utorak, vjerovatno. A ako ne bude ni tada, onda čekujte tamo četvrtak, petak, najdalje, izbacim taj video. Tako da, bacite subscribe, lajkujte video ovaj, eto ne morate puno da ga lajkujete, nego bacite subscribe. Dođem do 6000 subscribera, lagano, onda idemo do 10k, tako da, eto, to je to. Nadam se da ste gledali ovaj video do kraja, da ste skontali šta mislim, šta želim od vas, tako da vidimo se u narednom klipu, a do tada treba da smislim koji će biti naredni klip, tako da hvala puno i vidimo se.